Sviđamo se jedan put, a nedeljom ponekad. Pre nastupa Goge Sekulić na jednom prestoničkom splavu, ekipa naše emisije dobila je priliku da uradi intervju sa dve verzije ove popularne pevačice. Ti mi neku, neku novu, da na mene sliči. Ćao, Goga. O čemu se tačno radi ovaj? Ne, šalim se. Trebuje menadžer da pošle plakate, u stvari posla. Nisu stigle, ali meni plakati ne trebaju puno. To sam upravo i te. Šalim se, tela sam pokažem lepu sliku. Ti si moja katastrofa. Zanimalo nas je da li je ovoga puta uz lepu sliku ponela i navodnu bombu koju su joj carinici nedavno pronašli u prtljagu na aerodromu u Splitu. Katastrofa, katastrofa. Ne Bože, da, imala sam ovo. Inače, stalak i moj mikrofon uvek idu kombi, bend i sve. Ali ovo je bila neka vanredna situacija gde sam ja ponela tu bombu. I u Splitu je bilo ono, beži se svi. Krajem avgusta odlazi na odmor u Ameriku, a kako i sama kaže, nikad se ne zna. Ja ispitujem teren sada. A svake godine idem, da, nikad se ne zna. Nikad ne reci nikad. Hollywood plače. I čeka go. Stiže. Dok ne otputuje preko bare, Goga će leto provesti radno, nastupajući uglavnom u klubovima i diskotekama na Hrvatskoj.